Evo, ja bih uzeo primjer tog testiranja, ali tako? Mislim, ovo što se ljudi sad masovno testiraju. Znači, od samog početka do kraja nije menjano ništa. Znači, svuda piše isto, ali tako? I u preporukama svetske piše. 38 i preko 38 otežano disanje. Znači, ne 37 sa 6 i kašljucam. Otežano disanje, teško dišeš. Snima pluća, ali tako? Ako to imaš, onda se testiraš. Mi testiramo, gomilo ljudi idu sami na svoj zahtev, se testiraju, ili tako, mislim, ode pa se testira, pa dobije pozitivan test, mislim. Šta sa tvojstvom, mislim, tim pozitivnim testom? Ili ide u izolaciju, kod nas, ide u izolaciju. Što ide u izolaciju, ja sam rekao na početku da svi radovi ukazuju da oni nisu infektivni, da ne prenose dalje viruse, su oni zdravi, su bolesni. Onda nastaje taj haos i vidiš, sami termini, kaže, danas imamo 7000 zaraženi. Šta je zaražen? Mislim, jel oni imaju tegobe? Jesu to bolesni ljudi ili imaju samo pozitivan test? Najveći broj ima samo pozitivan test. Oni nisu zaraženi, oni su pozitivni na testu. To nije zaražen. To je, evo recimo, na primjer, pošto imam problem sa roditeljima, ili tako? Roditelji vole da rade te briseve kod dece i svako mala deca, recimo polovina dece ima taj pneumokok, taj streptokok pneumonima u nosu. I to je normalan nalaz. Ako nema temperaturu, ako nema zapaljenje uši, ako nema neke simptome, to je normalan nalaz. Tu ništa se ne radi. Je li on zaražen? Nije. On je nosilac, kliconoša. U ovom slučaju čak verovatno nisu ni kliconoše. Prema tome, kad se ne definišu precizni kriterijumi, onda nastaje haos ovaj sad koji je bio. Onda recimo, na primjer, nisu jasni ni kriterijumi za prijem u bolnicu. Ja sam čuo, i ne mogu se složiti s tim, od par članova kriznog štaba, da svi ljudi treba preventivno da leže u bolnici, jer može da im se pogorša stanje. Zašto bi ležu u bolnici neko ko nema zapaljenje pluća, a ni zapaljenje pluća nije razlog da se leži u bolnici? Pa mi ceo život učimo da se primaju u bolnici oni koji imaju obostrano zapaljenje pluća, teško zapaljenje pluća, imaju neka teška oboljenja, ne znam, izliv i tako dalje, imaju imunokompromitovani. Ceo život sam to predavao. I sad ti napraviš situaciju u kojoj se bolnice napune, jer preventivno ljudi leže, možda im se pogorša stanje, onda dolaze ljudi koji su stvarno bolesni i koji imaju ozbiljno stanje, a za njih nema mesta. Sam nekako, sve vreme, taj redosled poteza je po meni malo, nije dobro definisan, eto prosto rečeno. To je, mislim, ozbiljan problem. I onda to stvara utisak kod ovog običnog sveta, znaš, ako se ja, kao čovjek koji se ceo život time bavim, ponekad ne mogu da shvatim šta je preporuka, mislim, šta je u stvari, mislim, od svega toga preporuka, a posebno o lečenju, to ne bih pričao. Mislim, 5 puta smo menjali protokol lečenja, to tek ne razumem, mislim, zašto je 5 puta menjan protokol lečenja, mislim, tih pacijenata, mislim, na osnovu čega, na osnovu koji studija i tako dalje, onda kako može običan čovjek da se snađe? Šta njima to sve može da znači? Jer ti brojevi deluju zastrašujuće kad ti kažeš 7000, 2000. Mislim, a suštinski brojevi su mali, odmah da se razumemo. Ja sam potpuno bio šokiran ovim što se dogodilo u Slovačkoj, to kod nas niko nije pričao, oni su istestirali celu Slovačku u par dana. 4 nešto miliona ljudi su istestirali i pronašli da je 1% pozitivno. 1%. Što su testirali? Evo, to mi je ostalo, moram priznam, potpuno nejasno. I šta su time dobili? Njihov premijer je rekao da je to veliki uspeh slovačke medicine. Nisam baš shvatio šta je ideja. Vidim da se ni drugi ne snalaze i da dosta toga prosto se radi nešto da bi se pokazalo kako se nešto radi. Mislim, čini mi se, vrlo često se tako nešto dešava. I onda se gubi nit. Mislim, vidim da su i doktori zbunjeni. Mislim, moram da priznam, i doktori su zbunjeni koji rade, jer ni njima nije često jasno šta je. I vidite, meni dolaze pacijenti, donose te izveštaje, ovi koji su se razboleli pa su lečeni u bolnicama i tako dalje. To je takvo šarenilo nalaz. Na lečenja, ovaj dobio ovo, ovaj dobio ono, mislim, ovaj ima ovakav snimak, ona ima onakav snimak. Malo je konfuzno, eto, mislim, to bi trebalo, po meni bi trebalo strogo definisati ko se testira, kad se testira, kakav je protokol i tako dalje, da znamo ko se testira zato što putuje u inostranstvo. I taj koji se testira i putuje u inostranstvo ne može da uđe u testiranje onih koji su se javili u COVID ambulante sa simptomima. Ne znam da li me razumete. Da, razumem. Zato što brojke same po sebi onda ništa ne znače. Mislim, mi onda ne znamo šta znači taj procenat pozitivni odnosno na broj testiranih. Meni je bio tu otac jednog mog pacijenta, koji je čovjek šofer kamiona, 18 puta se testira u zadnja 3 meseca, svaki put kad ide u inostranstvo se testira. I on je u svim statistikama negde. A on nikad nije bio bolestan, on samo se testira da bi mogao pređe granicu. Pre tome, to su ti neki problemi koji su ozbiljni problemi koji stvaraju konfuziju uopšte,
A onda, naravno, novinari vole te naslove, jel tako? Mislim, umro ovaj, onaj teška sudbina, tragična sudbina, razorena pluća i tako dalje. I onda ljudi koji nisu, naravno, u materiji, koji nisu u struci, mislim, oni se uplaše, logično se uplaše. Mislim, pa strašno je kad ti vidiš mlad čovek, ne znam, ono bio zdravo, onda odjednom se razboleo, pluća mu pojela, tako, mislim, pojede na pluća, umro, ostavio dvoje dece, ljudi se uplaše, naravno se uplaše. A pri tome, niko se ne plaši kardiovaskularni bolesti, infarta, a 52.000 ljudi umre u Srbiji godišnje od infarta, mislim, to kao ispade da to nije sad zdravstveni problem, je li tako?